Dobrodošli u Dađinku, Dađimira. Kako vidite, izvamo solo. Igraći solo. Samo da dam veliku podršku, da podijem sve runde. Vidimo se u Brawl Stars. Budi, El Primo je jak. Šta mogu ja kad je on jak? Da, ostavite jedan pretplat, jedan like i pretplat na moj video. Idemo što se znači. Možemo se odimo sreće. Možda i nećemo. A možda i budemo. Samo da mi neće. Jer mi je od ono kola. Jer mi je za... Ah, fuck, Shelly! Budim... Shelly je najbolji brav... Brav... Taj... Kak se joj zove? I rećemo se, mi se Shelly. Neko bi igrao sam imam li ja neću. Jel sam nekoliko puta izgubio kad sam igrao s nekim. Pa niko. Jedino mogu igrao sa Leonom. Leonom plebom. A pretplatite se na Leon pleb kanal. Ste meni i Leonu veliko i sretno. Sad ću ja tebe da ubijem. Ti ćeš mene, jel da? Ne, on će mene ubijem. Aj, Mariko, nisam da... Ljudi, vidite, prebrže. I nisam mu mogao pobjeći. O, plus 3, dobro. Ok. O, Shelly. Rank 7. Dobro, 20. Tija. Kojnica, kak već. Zovu. Imao sam ja 12.000 u starom Brawl Starsu. Bio sam najbolji, možda bolji od Marka Klopca. I on ima Bibi ko sam zvore i nije. Tu je Rosa, i ovaj, tu je robot. Bega mi on. Dođite. A, to je Poco. Poco. Ma Poco mene po... Da se ne kažem ako budu neka mala djeta. Koja im je u 6 godina. Ne sad pušim. Ne, to mi je mali kill. Pušim, ušim. Tu je Poco sigurno. Onda je... Nije. A gore je Pokić. Poco, doći. Dođi da te poljku. Sam ti pucaj, mule. Kad te se dađe da cijepa. Pam! Pam ubi me kol. Treba sam ipak bolje igra sa kolom.
O, plus E, dobro. Ja, ja. No, ok. Jeeeeee. Osam mi fali. Dotorim, nam bi. Man. Ništa. Idemo mi igrat sa. Pišite mi video u komentarima. Možete još jedan put like i veliki like i pretplatite se. Znam vašu sestru i mamu i tako. I vrata. Opa, tu si seli. Seli, beli. Seli. O, ovdje si seli. Mamu. Neću vam reći. Ajmo, Rocky. A dobro što... Ne šeli. Opa. Joj, tu je kol. Beži, beži, beži. Dobro, ubit će ga robot, ja ću se healat. Nemoj dolazi. Tako, ovdje se dolazi. Opa, tu je. Dobro. Imam jednom video samo. Evo, izgubili smo protiv Rose. Evo, tu je s nama Leon. Imam pet. I da, zapratite ga po drugi tu na YouTube-u. I pretplatite se na video. Leone, da ćemo igrat. Ču, eto igrat ćemo posle. Budemo s njim. Da idem upe El Prima ili će El Prima mene. Ko će ga ubiti? On meni ili ja njega? Ma jel da... E da, El Primo, krenut se tam kreta kad i ja. El Primo, da ti ko zbiš u materinu. Iga na Hrvatsan. No to je El Primo, hvala Bogu, ali ga neću ubijat. Neko ne ubio njega, ja ću se tu krivat. Dok ne bu showdown. Ili da bude kol. I tu je El Primo. Idemo na El Primo. Nema vezak, ne ubije. Nema. E tu je. Fuck. I El Primo jebice. O, plus 5, dobro je. Idemo da igramo. Grand game. Pem, ubi
ću te drugi put ako te vidim. I tebe, Rosa. Minus 4. Oh, fuck. Idemo stisniti exit. Ajde da pozovemo tog Mari. O, Leo! Daj, Leo, ne! Ajde, kreni igrat. Ili ću ja sam igrat? Ne, aj pričaj. Pa... Ju, igrice! A, dobro. Sad ću mi. Nije sve potrošiti. Ja ću im reći još. Ja sam Bobić. Bobić. Ili neću. Bibi sad bio to sve. Asturo! A znao. Sad ne znam igrat. O, sad ću... O! Jedan. O! Mislio sam... Sedam. Ma... Mami, tu ti... No šta? Hole, i ti... Hole je najjaču možda. Zgubit ćemo. Hole vode 11. Ne možemo ju više stignit. Ili možemo? Izgubili smo. Šta će ja sam ne zanigrat? Ostar peje. O, Leon. Igra s nama. Ajmo, Leone, malo da igramo. Ajde, Leone. Igraj. Ajde. A, dobro. A, fuck. Moram igrat sad ovo. Ajde, pobjerimo jednu rundu, Leone. Aj, molim te, povjerim ovo. Meni šteka. O, umro sam, nisam jedan. I prvi. I prvi. O, ne, fuck, imaju Leona. Izumro. Vidim, a i ja sam umro. Ima tu Leon. Pazi se. Ne možemo Leon igra protiv ove ekipe. Imaju Leona. Ne znam. Što ti puce šute, bačve je. Fuck you, igrice. Da, opet vode. Šta drugo nek da vode? Tu Lone, budi negdje. Juuu. Možda imamo i šancu. Piu. A ne, imaju Leona gotove, izgubili. Ma to. I sad ćemo igrat duo. Ja i Leona, nigdje. Igra sa duom. Idemo duo, opa, tupo, duo. Leon, uzmi Shelly. Dobro, ajde, igraj. Ajde, kreni već jedan put. Hm.
zvone. A dobro, evo, krenuli smo ljudi igrat. Kao što vidite. I krenuli smo. Ne igra. Ko igra? Ko to igra? Pa tu ti je. Ko to je ne igra? Dobro te pravo mazat. Kako javi? Ha? Mhm. E čekajte, moram prekinuti. Vidimo se u drugoj epizodi.